Ovih dana, gospodine Popoviću, potpisali ste memorandum o izvršavanju alternativnih sankcija sa ministrom pravde državne uprave, gospodinom Selakovićem. Prvo da čujemo šta zapravo to znači. Pa, to je jedan naziv ovako dat, alternativne sankcije ili sankcije na drugi način. Jedan od načina je plaćanje, znači neko ko napravi neki prekršaj i taj prekršaj se sankcioniše sa parama, znači da se plati 5 ili 10 ili ne znam koliko hiljada dinara. U pitanju, recimo, ako je u pitanju prekršaj saobraćajni, onda u tome slučaju ima neko ko nema para, ima neko ko može da plati, a neće da plati. Znači, ima raznih ljudi. Na taj način se sad omogućava svim ljudima da to mogu da izvrše putem rada. Znači, da se oduže na neki način za ono što su napravili, za svoju grešku, i sad verovatno će ministarstvo da propiše koliko to je neki radni sat ili neko radno vreme koje će da provede na nekom radnom vremenu, koje će imati svoju vrednost za njegovu kaznu koju je on imao i da je na taj način plati kroz rad. Znači, to je suština svega toga. Mi ovde treba da otvorimo kancelariju. Ministarstvo će odrediti ljude koji će da rade u toj kancelariji. Odnosi se na sve gradove i opštine koji imaju više sudove. Mi ovde to imamo i praktično pokrijemo jedan okrug, jedan region, gde ćemo moći da funkcionišemo i na taj način. I sad mi treba da odredimo praktično mesto gde će to biti, kancelarija za rad i za kontakte, a zatim treba da odredimo i firme u kojima će se ti radovi sprovoditi. Sa tim firmama treba se napišu ili naprave sporazumi, to će najvratnije ministarstvo da direktno da napravi, i primjera radi komunalac ili vodovod ili Crveni krst ili neka nevladina organizacija koja se bavi sa nekim humanitarnim poslom ili ekologijom ili tako dalje. Znači, ima više mogućnosti. Mi ćemo te organizacije ili firme odrediti, sa njima će se, znači, napraviti taj sporazum, i ti ljudi koji budu sankcionisani na taj način, oni će da obavljaju posao u okviru tih preduzeća, odnosno ustanova ili bilo čega. I kroz taj vid rada oni će da plate svoju kaznu koju su zaslužili praktično. Dobro, ovde se nameće još nekoliko pitanja. Recimo, kad kažemo alternativna sankcija, lepo ste objasnili, dakle, samo zamena za novčanu kaznu. Međutim, ranije smo imali u takvim slučajima da se kaže, ukoliko prekršilac nečega ne plati novčano, da će odležati zatvor. Šta se dešava ovde? Upravo tako, jer poznato je da su kod nas zatvori puni i prepuni. Za sve i svašta se ide u zatvor. Ne kažem da to nije dobro. Verovatno onaj koji nešto je skrivio, sigurno treba da i bude sankcionisan. U većini slučaja to je bio zatvor, znači, a sad se omogućava, kao što je kućni pritvor, ili to su sve manje prekršajne kazne, to nisu one kazne krivične. Ali, dakle, lice nije u pritvoru, tako? Nije u pritvoru, ono će biti slobodno, kretaće se slobodno i imaće svoje radno vreme. Primer radi, ako je to 10.000 dinara neka kazna koju treba da odradi i ima taj rad, danas njegovu vrednost, ako je to, primjer, navodim 2000 dinara, znači on će da radi 5 dana negde gde mu se to odredi, imaće kontrolu nad sobom i imaće zadatke koje praktično treba da odradi. Ako, kažem, primjer navodim, recimo, komunalaca koji je u pitanju čišćenje negde nešto smeća ili skupljanje nekih sirovina i tako dalje, deponija, mini, znači on će imati provedeno vreme i imaće to šta treba da uradi praktično, i količinu i vreme i sve ono, i tih 5 dana praktično će on odraditi. Kad odradi tih 5 dana, njemu će biti potpisano da je oslobođen plaćanja tih 10.000 dinara, odnosno da ih je odradio. Inače, ovaj memorandum ste potpisali, odnosno potpisnici su opštine i gradovi gde postoje viši sudovi. Tako je, viši sudovi, pošto ga mi imamo, je tako. Ja mislim da na celoj teritoriji Republike Srbije ima negde 25 viših sudova, za sad je to tako, i mislim da će u svih 25 opština i gradova to biti i regulisano,
Do sad je negde blizu 20 opština i gradova već to regulisalo, tako da smo i mi među njima. I nadam se da će to biti u redu, jer imali smo mi ranije nekada u jednom ranijem periodu nešto slično, neki dobrovoljni rad ili neki rad kroz nešto, da se praktično odužimo na neki način za ono što smo dužni bili da platimo državi. Jer država nikada, kod nje nema ništa koje zastareva, praktično. Kažu popu popovo, državi državino i tako da, ili Bogu Božija, državi državino. Znači, to je taj neki princip i mislim da je to u redu. Mislim da će to delovati malo i psihološki na ljude. Vjerojatno neće moći svi da podnesu da kažu, ja neću sad to i to da radim, ali onda izvolite, platite, pa ne mora da radite. A ima vjerojatno onih koji će to da prihvate i odradit će svoj deo posla. I još se nešto tu kroz to provlači, a ja bih to rekao, mi smo počeli jednu vrstu u društvu raslojavanja, da kažem tako, ovaj radi ovaj posao, taj je posao niži, nekvalitetniji, ja radim neki drugi posao, on je kvalitetniji, on ima status neki bolji u društvu. Mislim da bi i na taj način trebalo da se to malo spusti, da smo svi jednaki u tom poslu, da poštujemo jedne druge, pa bilo ko šta da radi. Da li neko čisti ulicu, da li neko radi ovo, da li neko kako, praktično, ako se časno i pošteno radi, znači nema poslova koji su bitni, nebitni, manje važni, statusno veći, statusno manji i tako dalje. Znači, i to je dobro s te strane da se nekako počnemo da se izjednačavamo u ovome društvu, jer imamo recimo u Nemačkoj, gospodin je i seljak, gospodin je i onaj što čisti ulicu i gospodin je onaj direktor i svi su oni gospoda i tako se jedan prema drugom obhode. Znači, nema ružnih reči jedni prema drugima kao što je to kod nas. Ti si taj, ti si ovakav, ti si onakav i tako da. Znači, pokušavamo na jedan način da budemo u tome delu svi jednaki. I samo da vas pitam na kraju, kada se može očekivati otvaranje kancelarija? Pa ja sam već juče ovde rekao da odredimo mesto, odnosno kancelariju, pa ćemo to da sprovedemo, da kažemo ministarstvu i da oni praktično to, na njima je praktično dalje da krenu, odnosno da odrede datum kada će to da se raditi.